Pozdrav svima, veliko zadovoljstvo i čast mi je što imam priliku da predstavim jednog izuzetnog čoveka, autora nekoliko knjiga koje je svoje životno iskustvo pretočio u priče i stihove. Sa nama je Slobodan Savić. Za vas je zanimljivo to što pisanje nije vaš poziv i vaš životni put, već ste se školovali za nešto potpuno drugačije. Da otkrijemo našim gledocima o čemu se radi. Pa vidite, ja sam prvo školovan bio za stolar. Pa sam to sve zbog nekih porodičnih trzavica i tako dalje, pobego. Jer sam vidio da tu neću imati sreće i uhvatim zadnji voz da odem u školu pomorsku, odnosno u ratnu mornaricu 58. godine, koju sam završio u Divuljama i iz te škole dolazim u Novi Sad na službu. Tu sam bio do 67. 67. godine odlazim u Pulu, tamo sam bio 11 godina. Mogu da kažem da sam bio fantastično primljen od svih iz Pule i danas me se javljaju i sećaju se da bi se vratio ponovo u Novi Sad. Međutim, nekim instinktom, da li što sam ja potomak Mitra i Miloša Tarabića, pa me ta intuicija prati, deci kažem, deso, znate šta, vi dobiti stan nećete nikada. A ja sam kao akviziter sa suprugom radio i bilo je tad lepog novca. Ja ću da kupim plac i da ja ozidem kuću i da ja i baba odemo, a vi da ostanete da uživate u tom stanu. Tako je to i bilo. Kako ste uopšte stigli do toga da se posvetite pisanju? Pa možda na jedan čudan način koga vi možda nećete verovati. Ja sam imao želju stalno da nešto ostavim. I 70. godine prvu sam napisao pesmu Marija. To je u Jecaju Drine. Znači prva koju sam ja posvetio toj jednoj divnom stvorenju koja mi je tada bila sve. Znači od devojke, sestre, majke i tako dalje. Ako je trebalo novca, kaže Slobodane, nemoj da budeš slepac, jer mi niko živi nije slao. Rastor porodično je bilo oca i majke i tako dalje. Tako da ja za te tri godine nisam dobio ni od koga ništa. Ona mi je dala i za bioskop. Dala mi da imam da kupim neke potrepštine. Kaže, nemoj da budeš slepac. I eto, ja sam posvetio tu pesmu njoj. I onda je došlo jedno vreme začepljenja da ja više nisam mogao i tu se može naći, ne znam da li ima sada, gde sam ja to prekinuo. Kaže, očaj. Grudi moje neki obroč steže. Skočio bih, ali ne mogu. Vikao bih, ali ne mogu. Ne znam kako. Krenuo bih, ne znam kud. Duša mi se okameni. Pisao bih, ruka drhće. Crne misli dušu more. Mozak stao, usta ne govore. To je pečat i gotovo 30 godina ja više nisam napisao ništa. A recite mi, koliko knjiga ste vi do sada objavili? Tri. I vidim tri knjige tri i vidim knjige. Ovdje još nekoliko rukopisa. Pazi, tri knjige, ove treba da idu u štampu. Ovu sam već dao, sve je završeno, znači i lektorski i ovaj recenzent je. To je autobiografija. Da, a ovo je, treba lektor još kaže neki dan da završi, pa da i to dam u štampu. A ove su dve, Ko ubija dušu Pesnikovu i Moj dnevnik, to sad na tome radim. Sjajno. A vi ste u svojim knjigama opisali mnogo toga, životne situacije, ljubavi, da. Kao i razmišljanja, poglede na trenutnu situaciju, zemlje i svetu i osnovno načelo života uopšte. Da. Znači, a sve to pretežno u vidu dnevničkih zapisa. Da li je to stvarno sve istinito što se dešava? Pazite, možda samo ako je posvećeno ženi pesma. To je ovako jedno kao što je Žena mog sna. Napisana o ženi gdje sam ja u toj ženi video ono za čim sam ja čeznuo. Nije ona lepa, ali ima ono što kaže naš narod, Bog joj je dao ženi. Stas, korak, glas, prijatan glas i da uvek kad god dođem, nikad nije bilo da mi se ne javi kako se čeka Slobodane, šta radiš i tako dalje.
I onda sam ja jednostavno došao da napišem žena mog sna. Pa to ako budemo bilo vremena, ja mogu to da izrecitujem jer znam to na pamet. Eto bismo mogli malo kasnije, a sad dobro. Da kažemo da su zanimljive vaše ljubavi, baš o tome koje opisujete, ali ne na klasičan način. Na mene je poseban utisak ostavila pesma o ženi, da. Koja u stvari predstavlja ženu sa svih mogućih aspekata. Da, da. Kako je, i to traje, ta pesma ima nekoliko strana, ali nije uopšte da je naporna za čitanje. Da, da. Da, kako ste to nekako uklopili? Pa, evo vidite ovako. To, da li je to dar, na kraju o tome ćemo pričati. Ja sam radio 5 godina sa ženama. I kada sam prvi dan došao, pošto sam bio evidentičar za građanska lica, ja sam ih sastavio i rekao im, slušajte, sve od mene može da tražite, samo ljubav nemojte, dok sam vam pretpostavljen. Prema tome, sve što mogu da učinim za vas, učinit ću, to od mene ne tražite. Zato što im pisali pesme. Pa zato sam ja rekla, onaj je psiholog iz bolnice, kada je ovako čeka Slobodane, veruj mi da si bolji psiholog i bolje poznaješ žensku dušu nego ja psiholog. Znate, jel za mene je žena... nešto čarovno, nešto što je stvoreno kao jedan cvet, kao jedan ukras koji stoji ovde. Ali moramo ga znati čuvati. Znate. Da, ali pored žena i pesama o životu, o doživljajima, vi imate nekoliko pesama o Novaku Đokoviću, što mislite bilo zanimljivo, ali iz različitih njegovih faza i kad je pobeđivao i kad je gubio. Kako vam je to sad palo na pamet da napravite? Ajde, dobro ono što ste ga veličali, nego ste bili razočarani onda kad je on izgubio, pa ste morali to da pretočite. Pa morate, pazite, nije dobro čovjeka uvek hvaliti. Morate mu... u jednom trenutku kad nije i kritički ga, ali ne kritizerski, nego kritični, znači tačno šta vi vidite, zašto je to tako. Ne znam da li ste našli u toj knjizi da sam ja, u toj trećoj, a to je tu, da, to je što sam posvetio Toši Preskom. Moje pesme, moje snovi. Toši Preskom. Da. Pod nazivom Beli golub. Da. I opet za jednu poznatu ličnost. Nažalost, to niko nije objavio i zato me i ne vole. Zato što Bog nije dao njima da napišem nego meni. A ja sam to objavio, znači u katalogizaciji je otišlo, u Engleskoj se čuva to u arhivi. Ja sam napisao sad ovde poemu Jovan Cibros. Poemu o ovome pevaču... Kemalu Montenu. Da. Ja sam i njemu posvetio. Jer smatram da kao ljudi su zaslužili da ostanu u sećanju, u istoriji. Jer moja knjiga se nalazi danas i u Australiji, i u Kuvajtu, i u Francuskoj, i u Kanadi, i u Americi, u Rusiji, u Austriji, u Nemačkoj, u Mađarskoj. Meni je ambasador Mađarske, gdje sam mu poslao pesmu Sužnje racije, zahvalio se na tome. Ne znam da li ste imali prilike da pročitate. Da. Gdje ja pozivam, ne imenujem ja zločinca, ali pozivam njihove potomke da dođu na to stratište i da traže oprost od žrtava. Tako se možemo pomiriti. Možu dva predsjednika da se grle i ljube. Narod to treba. Ja kažem, vas dva predsjednika, pa oni su mogli da se tuku, bolje da se njih dva tukli, a mi narodi da se volimo, jer je nas mnogo više. Da, a recite vi meni kako se vi osjećate u koži pisca i da li je to ono što vas ispunjava i gde ste se sad definitivno pronašli? Pa pazite, nećete mi verovati. Ja sam, mislim, negdje 2007. godine, išao kod komšije, pošto je pošivao. I on kaže meni, pošto me zovu Beli, kaže, Beli, dođi, kaže, ja ću te pošišati doveče. I ja odem, nema, njega nema, negde 15 do 9, evo ti njega. Joj, kaže, komšija, umoran sam, molim te, dođi sutra. Dobro.
U 9 sati sam izašao iz njegove kuće. Kad sam, ovo je njegov dvorišni plac. Kad sam prošao ivicu tog dvorišta, od jedare, da supruge tu, znači koja može da posvedoči, jer ne pijem, ne pušim, drogu ne trošim, znači nema halucinacije. Od jedare smo doživjeli astralnu svetlost. Ovo nije ništa. To je toliko jaka svetlost da nije zaslepila. Nema senke. Zemlju je neutralisala samo šoder. Šoder idem nima kadamu. Ona ide napred, ja idem iza nje, nema senke, vidim, nema senke. Ali mi ne da da gor pogledam. I onako ko za sebe rekao, o Bože, šta je ovo? Da bi ja čuo glas kao iz daljine, piši. Samo to. Da bi ja posle možda do desetak dana počeo kao dete kad prohodava. A to je ovdje, vidite, te nastavak gdje sam ja počeo da pišem. Kaže, kažu da se ljubav u proleće rađa, da zima zaledi snove, gore da jesen zrelinu daje, teško je sa ljubavlju poređenje naći. Niti za nju najlepše godišnje doba. Moje reči ne odišu tugom, ja sam pronašao svoj mir. I vaša zvezda sreće obasaće i noćas vas i naći će vas jednom kao što je našla i mene. Vidite, tako polako sam ja počeo da to ulazim. Sve dok nisam otišao u Banju Koviljaču. Kada sam otišao, pa za 2009. godinu, u Banju Koviljaču, tražeći kuću gdje sam kao petogodišnjak se lečio od navodno tuberkuloze kolena. Nisam našao kuću jer se izmenilo. I ja, pošto ima jedan Ćuprica i Mostić, što sam ja tu seo, to sebi nikad ne mogu da objasnim. Ne, seo sam i nije prošlo vrlo kratko vreme, kao da je neko otvorio vrata hladnjače. Zima, jer otkud sad zima, a on je jesen topla. Iza toga, preko same glave, spusta se jedan plavi oblačić i ode ovako niz potočić. Čim sam se vratio kod ovoga gdje sam stanuo, ja sam napisao kraj potočića. Ko pohodi mene? Da li možda nije Jesenjin? Da. Zašto Jesenjin? I onda mi je čovjek rekao da u mojoj duši, u stvari, sada počiva ruski pesnik. Sjajno. To je pravi ono što kažete, Božji znak i dar da je vjerovatno to neki nastavak vašeg puta i da vam je dato da treba da prenesete te poruke. I onda, ja mislim da je tu negdje recenzent napisao sad u toj jednoj knjizi, možda i ovoj trećoj, da ja pišem u stvari po naređenju više sile. Da, to je klasično. Svi umetnici koji su istinski pravi pišu putem više sile. Više sile. Ja, kažem, eto, tu mi je supruga, ja ju zovem Bajka. Ja sedim, nešto u bašti radi. I od jedaret kao, idi i piši. I ja idem. I sad ja ju zovem Bajka. Deda, di ćeš? Ja podignem prst. Znači, ne pitaj me ništa dok ne napišem. Kad napišem, ja onda kažem Bajka, ajde sada ti deda to pročita. Reci kako ti izgleda. Tako da ja ustajem i noću, nema doba koje, i onda sam imao problem sa nespavanjem. Pa sam išao čak i kod psihologa na razgovor i knjige da vidi šta piše. I onda mi je rekla, Slobodane, to je bolest svih pesnika. Da. Skroz ste u pravu. Nesanica. Yes. Imate puno toga da kažete, a nemate toliko vremena da stignete sve da zapišete koliko vam dolazi. Pa, ne. Sve što dođe. Uspete. Desi se, na primjer, sad. Zato nosim stalno bločić sa sobom. I na kolenu ja to napišem. Znači, ova pesma, ni jedna nije krpljena. Znači, napisao malo, pa otišao, pa sutra nastavio. Ne. Sve su one otišle u dahu.
Vidite, ova autobiografija, ona je napisana za 5 meseci. Iako su svi rekli da će ti trebati godina. Da. Vidite, ja sam za 5 meseci i čovjek tvrdi da će biti najbolji roman koji je do sada u Srbiji napisan. Pre pesme i vašu poruku, neku osnovnu poruku za ljude uopšte. Pa znate što, pazite, teško je biti u današnje vreme normalan i pametan. Ali ja pokušavam da kažem mladim ljudima. Deco, ajde krenite da kopamo tunel. Ne bi li konačno ugledali svetlost na kraju tunela. Da se mane mnogih stvari. Život je lep samo ako ga znate koristiti. Žena je lepa ako je znaš čuvati. A ja sam tamo napisao, moraš je čuvati i od samog sebe. Kaže žena mog sna, ti plava ženo iz Koviljače banje. Što te takvu stvori Bog? Očima mojim dade svetlost, a srcu mi nanese nemir i bol. Što ranije nesretnog te plava ženo iz Koviljače banje, gde mi lepšaš ove studene zimske dane. Koračaš lagano korakom srne, za poljubac tvoj da obih ti oči ove moje crne. Ali ponos ti ne da da ta dva krupna oka starinu pogledaju. Kum ti lepo ime dade Maja, da ti duša večno bude nemirna. Ko te samo jednom vidi, ne može mirno da spava. Kada olista šuma i ozeleni trava, možda će Majo srce tvoje nakratko pripasti meni. Ti plava ženo iz Koviljače banje, što te sretoh u te hladne zimske dane, ljubit ću te u snovima sve dok zora ne svane. Usput i da pozdravim braću Makedonce, beli golube, u predvečere oktobarskog dana poleti beli golub na put strave i užasa. Ne zna šta će ga u rane jutarnje sate snaći, kada iz doma svog poleti, da će ga na hrvatskom autoputu pokositi crna munja. Možda se nikad saznati neće odakle ona dođe i ko je i zašto prekinuo let goluba belog Toše Proeskog. Pesnika sa dušom dečačkom, njegova pesma i danas kroz snove kao beli anđeo leti i večno podseća na nekadašnji let belog goluba i našu dušu i telo krepi. Pogodite Toše crna munja i slomiti nežna golubija krila. Neka te u novom svetu anđeli čuvaju i neka ti svaki oprost daju. Nama ostaju tvoje pesme da te se Toše večno sećamo kao razigranog i veselog večitog deteta. Sjajno. Hvala vam Slobodane na ovom lepom razgovoru. Želim vam puno sreće. Da. Dalje. I ja vama, i samo ako još kažem mogu, da pozdravim sve sa ove teritorije gledanosti i oni koji su kupovali knjige od mene i oni koji su bili mornari kod mene od 61. do 67. Nekoga će se sećati kao vodnika, neko kao vodnika prvog klase, neko kao starijeg vodnika, neko kao starijeg vodnika prve klase. Pozdravljam ih i želim im dug život i sreću. I vama još jedan red. Hvala na ljubaznosti. Hvala vam što ste mi omogućili da i ovaj deo naše lepe domovine čuje i vidi da postoji jedan čovjek koji se bavi pisanjem u 75 godina života. Sada stavljamo 3 tačke. Nastavak sledi. Hvala vam puno. 3 tačke. Ne, ba, trajimo više tačaka, to onda je to dokaz da nije završeno. Nema kraja.